Ajmo, ajmo, ne na podu, tajcu! Šah! Sad kužim kak si me dobila. Bravo, mama. Pa moram i ja nekad dobiti. Tata, sad si ti na redu za partiju sa sinom, a ja ću mazati. Super su ti ispale. Dečki, hoćete s nutelom ili pekmezom? Ja ću s nutelom. Au, da si mi ga sad uzela. Dobar dan, vidim opet se Ješa. Bog Marko, uđi, baš je malo prezvala tvoja mama, rekla da će se sutra ne vratiti spuda. Ajde, sedimo. Sve je u redu, mama. Nemoj me sad gnjaviti. Igram šah, nazovem te kasnije. Ček, ček, pa nisi mi rekao da imaš novi mobić. Daj malo da ga vidim. Kak je super. Tata i ja bi takvog. Znam, Luka, ali dobro znaš kakvi su nam sad planovi. Najvažniji je novac. Dajte vi meni novac i za drugo ne brinite. Bok, mama, htio sam ti reći... Žurim frizeru. Evo ti 10 kuna. Idi si kupi sendvič. Nisam stigla skuhati ručak. Boston, Boston, dođi! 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 Seko, jel bi mi mogla pomoći oko zadaće? Joj, sorry, stvarno ne mogu. Danas sam cijeli dan u gužvi. Trebalo bi ti samo 10 minuta. Muči me samo jedan zadatak. Ma evo ti 10 kuna. Kupi si žvake, možda ti poraste koncentracija i uspiješ rešiti samo. 10, 15, 20. U, pa ja imam za slavit i čokoladu, a ne samo za žvakče. Ipa, imam ideju. Vidite onog klinca kako pred očajnom broje lovu. A koliko vidim, prilika je povoljna. Nigdje nikog, požurimo dok ne uđe u očajnu. Ej, malac, dođi malo. Meni kažeš. Malac, požuri, dok ti mi dođemo, bit će prke. Tata, neću novac, to je nešto važnije. Ja sad trebam tebe.